Razmišljao sam da li da vas pitam, ali ću vas pitati. U predizbornoj kampanji jedna politička opcija je obećavala, najavljivala fabriku vode. Vi o tome razmišljate dugo, ali su vaše procene tu dosta racionalne. Ja bih volao da vidim tu fabriku vode. Znači, bilo je mnogo kontakta, mnogo dolazaka, nerealnih očekivanja. Po Srbiji se sada kreće se sve i svašta. Novokomponovani biznismeni, moram da kažem i prevaranti, obećavaju sve i svašta, na kraju ne bude ništa. Mi imamo kvalitetnu vodu. Dag Banjica jeste kvaliteta, da po njoj govorimo kvalitetno izvorište. Ograničavajući faktor je nemate prilaz, nemate put, nemate mesto gde da napravite fabriku. Kad neko dođe tamo, naravno, dodatni troškovi su oko svega toga. Do sad, čini mi se, nije bilo nekog ozbiljnog ko bi se u sve to uključio. Preko 30 punionica vode postoji u Srbiji, od toga svega 15 možda funkcioniše, ostali su na ivici opstanka, odnosno neke se čak i zatvaraju. Znači, nije to tako prosto. Uzet ćemo, lako je kupiti mašinu, to nije skupo i možete da flaširate vodu. Gde ćete da je plasirate? Kako će ta firma da radi? Bez izvoza bilo kog proizvoda i Srbije, sigurno kupca. Posebno vodi i sigurno kupca, ne može to da funkcioniše. Znači, olaka obećanja, mislim da se zato rade elaborati, čitave studije, šta možete da proizvedete i možete li pre svega da prodate i naplatite. Mislim da je taj drugi deo mnogo važniji od same proizvodnje. Da li bi, čisto sa tehničke strane pitam, da li bi voda iz Avojskog jezera bila u nekoj kombinaciji eventualno jednog dana ako se to bude radilo? Kako to procenjujete? Voda sa Zavojskog jezera sve zavisi od odnosa nas samih prema prirodi. Dugo godina je koncepcija neka u Srbiji bila da su jezera najsigurniji izvor vodosnabdevanja. Zato pitam, da. Nažalost, posle 10, 15 ili 20 godina eksploatacije pokazalo se da je možda naš nemar, ali i klimatske promene su pokazale da, nažalost, kvalitet vode nije dobar više u tim jezerima. Primer Užica, pa ako hoćete i primer Aleksinca ili primer Kragujevca, svakog leta se pojave alge, promeni se boje i kvalitet vode i očigledno je da to ima mnogo problema. Ono što smo mi u jednom trenutku htjeli da uradimo, naravno, bacili smo oko i mi na velike količine vode koje se nalaze tamo kao nekakav potencijal pre svega za Pirot, pa možda i šire. U nekim elaboratima i studijama koje je radila Direkcija za vode stavili smo jasno do znanja da smo zainteresovani za tako nešto, ali ja i dalje mislim da je izvorska voda najkvalitetnija i najbolji izvor vodosnabdevanja. Tako da se za sada oslanjamo na izvorišta. Ostalo je nešto što smo započeli i stali zbog izgradnja autoputa, to je Sarlah, potencijalno izvorište sa nekih 20-30 litara u sekundi. Imamo Ćeltaš i Bezdan gde smo već radili godinu dana ispitivanja i količine i kvaliteta vode, znači i Batut i VMA su radili kontrolu kvaliteta te vode, znači već smo pokušali da imamo rezervna izvorišta. Naravno, ostaje i dalje kao potencijal ogroman ovo naše jezero, s tim da kažem, mnogo toga zavisi od glime kakva će biti u buduće i sami odnos svih nas prema tom jezeru.